draga moja familija, dragi moji prijatelji, pa desi mi premeni, nadam se da ste fini, da ste mi opušteni, da je sve kod vas tipi topi. Ja sam danas onako lagan, chillan, ustao sam pre 15,5 sekundi, otišao ko čovjek, iskenjao se, promašio za malo i WC šolju, dobro nisam pored WC šolje kenjao. I onda sam skonto da kuvam čaj i sad sam skonto da mi frizura izgleda fenomenalno. Pogledaj ti taj friz, savršeno izgledam, još sam malo i promukao, brate, znači, još na kraju i da se razbolim. Uglavnom, dragi moji ljudi, obavezno bacite like ako mene pitaš 5 ujutru, ja možda i 4, tako da morate podržiti moj trud. Ja ustajem ovako rano da bi vi imali kontent. Baci like i sub obavezno da baciš da dođemo do 20k do kraja godine. I on, dragi moji ljudi, u KC24 Mobile, najče igrati u svemiru, draga moja familija i dragi moji prijatelji. Danas smo se okupili u ovom klipu, u ovom videu, kako bi kenjali po IE-u, otvarali sve neke žive moguće pekoje, ne znam ni šta imam da otvaram, i također ćemo pričati o tome šta će nas to novo čekati u IE-u, šta će nam to IE ubaciti u ovu shit igricu, ovo teško sranje od igrice. Otvorio sam toliko pekova, toliko gemova sam potrošio i ništa nisam dobio, i svih hashtag u komentarima. Hashtag FIFA teško sranje, hashtag u FIFA rade obične jajare, hashtag jajare. A znate ko je, kakav je ovaj market? Ovaj market je najgora stvar ikada. Ljudi moji, ja mjesec i po dana prodajem Haalanda, mjesec i po dana ga šaltam, prodajem 96 Haalanda i neće da se proda, a treba samo on da se proda, i onda ću kupiti Ronalda, znači platit ću 160 miliona za 96-97 Ronalda, i onda ću još upgradeati Ronalda, i onda ću preprodati Ronalda, ali neće Haalanda se proda ni za leka, znači čovjek neće se proda. Jebem ti igricu u kojem ne možeš jednu karticu da prodaš. Igrica je užasna, market je sranje, ove godine mi se ne sviđa igrica uopšte, ne znam zašto igram. To je to kad ja ustanem u 4 ujutru, sam nervozan i nije mi do života, odmah kenjam po EA-u. Šta mi je EA kriv, molim te, šta su mi oni krivi? Znači, uglavnom, dragi moji ljudi, kao što vidite ovdje, imamo ove sve derbije, a treba ljudi da nam dođe uskoro, to jest ne uskoro, za 4 dana, to jest u četvrtak u 2 ujutru, treba da nam dođe manchesterski derbi i treba da nam dođe londonski derbi ili derbi između Tottenhema i Arsenala, tako da neke od kartice koje bi mogle da dođu i koje bi mogle da budu free to play, mogle da budu u pekovima, jesu 90 motherfucking 5 Varan i motherfucking 95 Grilić, to je ovaj manchesterski derbi, bile bi dve brutalne karti. I ako bi ja umjesto Varana iskreno volio da vidim 95 Harry Maguire-a, realno, bacite like ako bi volio Harry Maguire-a, ali ne, on nema rivale, Harry Maguire je sam sebi rival, Harry Maguire ikona. Uglavnom, što se tiče Manchester City-a, mogu bi da dođe, ljudi moji, i Rooney, Icon 94 Rooney bi bilo brutalno, s njim da dođe i 94 TVS, mogu da budu i 91, nije bitno, samo da budu te dve kartice, bit će brutalno. No, što se tiče Tottenhema i Arsenala, iskreno ne znam koje kartice iz Tottenhema bi mogle da dođu, ali iz Arsenala bi sigurno mogo da dođe motherfucking savršeni Pires i Henry, 95 ajku kartice, to bi bilo brutalno, to bi bilo savršeno. Jedva čekam ovu nedelju da vidim šta će to doći, doći sigurno neke savršene brutalne kartice, jedva čekam četvrtak, tako da ako i vi jedva čekate, obavezno bacite like. A što se tiče sad dalje koncepta ovog videa, ne znam šta ću da radim. Ne, otvarat ću ove pekove sigurno. Prvo ćemo početi od ovih pekova, pa ćemo na neke tamo druge pekove i ne znam gdje ću završiti s pekovima, tako da, a vi obavezno podržite ovaj klip lajkom, nemojte budete ono teška stoka i da vam je teško da pomaknete srednji prst i da bacite like. Baci like sa srednjim prstom, ne budi džubre. O bože, počeo sam i publiku da vređam. O majko mila, ja sam debil. Ja se izvinjam, ne znam šta pričam ovim jutarnjim satima. Stvarno ne znam ni gdje se nalazim. Glava me, ljudi, ubija me glava. Noga me boli. Znači, neću još da kažem šta me boli. Boli me i guzica me boli, sine. Ne možeš da me ne boli. Ajmo ovaj pek je savršen pek, iz ovog peka dobijem Salaha. Kad bi ovdje dobio Salaha, brate, završio bi priču, znači prekinuo bi video odmah.
To je ta, to je moja tuga. Kad iz jednog pekarni volka u ta ne mogu da dobijem. To je moja tuga, to je jednostavno to. Ne znam šta ljudi da vam kažem, evo, plačem, plačem mi se kako ne mogu ništa da dobijem, koliko mene ova igrica ubija, koliko mene ova igra ne voli, to je strašno. Ne znam šta dalje da otvaram, ali imam sigurno što nešto da otvaram. Čekaj, ajde, kad smo kveđu ovih Rivalsa, daj da otvorim i ovo, imam i ovde pekove. Tako je, bravo, bravo, Johnny, aj malo veselije, daj malo kontenta, sine, daj malo nečega, brate, znači, ajmo malo veselije, ušao sam u ovaj klip ko... Brate, neki ono, razumeš, brate, ono, ko neki polupani narkoman, šta je ovo, Strajker Immobile, izlazi tako polako, razumeš, ono, 3 godine izlazi ovaj Strajker Immobile i gledam i ne verujem, nije mi jasno šta je, o bože, a ne znam, jeste primetili koliko Immobile sporo izlazi, brate, ja gledam, će ovdje biti neki walkout, neće, 86 Bellingham koji, majko mi, ja sam ja dobio Bellinghama koji trenutno vredi 6 miliona, 5. 86 Bellingham vredi toliko. Ovo je najbolji pack opening. Već mi se isplatilo. Već mi se isplatilo što otvaram ove pekove. Moguće se dobio 86 Bellingham. A ovde Martinez, sranje. Čekaj, majke ti, jel Bellingham košta toliko? Ako Bellingham košta toliko, ja sam danas sve isplatio. Znači, ja sam isplatio. Gde mi je Bellingham? Molim te. Znači, nemoj da mi kažeš da ne košta. Gde je Bellingham, brate? Jel može da se proda? Može. Košta lado 4 miliona ako može da se proda. Molim, molim, šta, mislim, ovaj Bellingham jeste zver i sve, ali da već košta njegova obična kartica 4 miliona, moguće to, ili mi još ovde nešto se proda, nešto, vidi ovaj lik, brate, što košta, e, prodaćemo, polako, neću ja tu još ništa da diram, tako da, Bellingham se već prodao, evo, već sam zaradio 4 miliona, samo još Haaland da se proda i da zaradim 94, biće top. Biće top topova, gdje idemo sad dalje, jebi ga, pogubljen sam danas u klipu, danas sam totalno ono, izgubljen sam slučaj, bože, ne znam šta da otvaram, a imam, vrate, dosta toga da otvaram, imam dosta toga da otvaram, ne znam šta da otvaram, idemo u exchange, vajte, i ako sam pre toga hteo još negde da odem, mane, a moramo da uzmemo. Ovaj Mane mi se pravo dopada. Ovaj Mane je dobra kartica. Kako da mu otvorim karticu? Ništa je, prvo ćemo da ga otvorim, pa ću da mu otvorim karticu. Ovaj 88 Mane, možda će ga čak i upgradujem na 90, stavim ga u ekipu da ga koristim. Mnogo mi se sviđa ova kartica. Moj bivši čovjek iz Liverpoola, ja ga prosto obožavam i jednostavno sadio je sadio, brat moj Mane, ljubi ga, brat. Ljubi ga, brat, idemo ovaj pek da otvorimo, ovaj pek nije toliko ni loš, ono, mislim, dobijaju se ti poeni i to, i zato je i dobar pek, tako da ovako, ono, ovako, ne valja ništa, brat, i ovi pekovi, ovi rivals pekovi, ovo ni na šta ne liče, mislim, ono, ja sam danas baš odlučio da Kenja pijaju, a šta, ja ne kontam, čemu ja otvaram ove pekove, kad iz ovih pekova ne možeš ništa da dobiješ, bukvalno ništa nije ni skupo, sve do 1000, ja uložim, brate, do milion, ja uložim moj pek, brate, 5 miliona, sve do milion. Evo, čak mi je sad krenuo Dudeka da ulaže. Nemoj mi Dudeka ulagati, molim te. Ajmo, ovaj jedan, ovaj tri. Molim, taj mi daju da nešto je skupo. Biće walkout, okej. Okay. Jel ovdje uopšte ima nešto skupo? Portugal, ono, Ronaldo izađe. Bagi Ronaldo izađe. Ništa, brate, ovo sve neka sranja, brate, ja se izvinjam ljudi što sam ja danas u klipu potpuno depresivan, ostavila me ljudi riba, morate me razumeti, spao sam 5 sati, nije mi dobro, glava me boli, ubija me, znači ne znam gde se nalazim, sine moj, znači, ja se izvinjam ako je današnji klip malo dosadan i što ne znam gde sam, ali bit će bolje, bit će veće hajpa, potrudit ću se, bit će zanimljivije, bit će mnogo opasniji kontent jednog dana, to jest, ne znam, ono, od sljedeće nedelje, od ponedeljka, šta je ovo, joj, bože, Bartra, joj, povredi 300.000, što ja otvaram ove peko, ja nisam normalan, pa to i skuplje, znači, skuplji je Martinez kojeg uložim, bože, ja nisam normalan, nema veze, ja sam bolesna osoba, brate, ja nisam normalan, ja ulažem njih radi, pa ja nisam normalan, brate, ovi pekovi ne vrede, ono, razumeš, ne vrede, baš ne vrede, dobio sam, evo, on čak nešto i vredi, što ću ovdje da uložim, njih četvoricu, ovdje njih
četvoricu, valjda, i ovdje njih, četvorici, ako su oni skupi, aj mi daj ovdje stvarno nešto skupi, daj mi Jacku, molim te, kad bi mi dao Jacku, odmah bi, znači, menjao cijel tim zbog Jacke, majke mi, daj mi Bastonija, daj mi nešto skupo, daj nešto, brate, se ono proda, razumeš, da se zaradi neki keš, ulažem ovdje 6-7 miliona od ovih igrača i neću dobiti igrača koji će mi se isplatiti, nemoj da je 88-ica, ne, Španija, left winger, zna, čim vidim Španiju, čim vidim left wingera, 77. Torres, znači dobio sam Torresa više nego ono, razumeš, više nego što se godišnje dresova, što se... što se njegovih dresova godišnje proda, ja sam toliko njegovih kartica imam. Evo, samo na ovom akauntu, evo, znači, samo na ovom akauntu imam njegove dve kartice, čudi me. Na drugom akauntu možda imam njegove 3-4 kartice, znači, sve ukupno imam njegovih 20 kartica sigurno, znači, morat ćemo sastaviti jedan Rivals team, ima da sastavim jedan Rivals team da se userete, znači, tako da obavezno bacite like. Nismo još završili sa exchange-evima, možda ću otvoriti team of the week. Skup Timo Davik, pa skup je Timo Davik, pek, boga mi, treba da dan 10 ovih igrača, ja nemam, brate, jebi ga. U stvari, ajde, ipak ću potrošim na Timo Davik, zato što ono, možda ono, ne znam, kupit ću 10-80, ajde, brate, ono, što da ne, ajde, potrošim malo para, znači, 80, 81, 80... O bože, dobro, to je to, aj mi daj nešto jeftino, brate, i ovi su, svi su skupi, brate, šta je ovo, ovo FIFA ne valja, ne kažem ni čemu, treba mi 10, a? Brate, treba mi 10 igrača za jedan Timo Davik, peka Timo Davik, igrači, smešni, brate, znači, evo program, Timo Davik, što ne stavlju neke bolje Timo Davik, jedino je Salah dobra kartica, ono, dobro, Arnold košta, košta Arnold, brate, milijara, uho, košta, sine, oh, kad bi se sad ovdje opario, kad bi sad ovdje izvuku profite. Ne, nemoj mnogo tražim. Dobio sam danas od Bellingema i to je dosta. Ajde, otvorimo i Timo the Week Pack, iz kojeg vjerojatno apsolutno neću dobiti ništa. Evo, 10 igrača, uzeto, Bartra, ok, aj mi daj, brate, Dybalu, daj mi Araujo, ali može uopšte Araujo da se dobije? Daj mi mog Arnolda, brata, neću ga prodavati životam. Ako dobijem Arnolda, neću ga prodavati. Daj mi nešto skupo, daj mi nešto kvalitetno, pokenje me, molim te, Engleska, Arnold, molim te. Vim Francuza nije mi dobro, brate, a moguće, brate, ovaj lik ne vredi ništa, brate. Juuuuj. Oh, majko mila. Tuga, plače mi se koliko mi nije dobro, je. Tuga, plače mi se koliko mi nije dobro. Malo čaje, samo se smiri. E, ali dobar je čaj. Šta se dešava sa Icon Journey-em? Na Icon Journey ni ne igram. Trebao bi da završim Icon Journey, brate, iskreno. Iskreno, Icon Journey bi baš trebao da završim. Šta dalje? Dalje, mislim da nema dalje. Nema dalje. Samo da vidim, ljudi moji, nešto. Konto sam, samo da vidim da se prodaje. Konto sam iskreno Odegarda da prodam, a realno neću ga prodati nikada, brate. Konto sam Odegarda, pa čekaj, oni ne košta, čekaj, prodat ću jednog, mislim, nema smisla da imam dvojicu, nema smisla da imam duplikata. Prodat ću ga, okej, okay. Čudno, prodaje se za milion i nešto, a ima ga 90, dobro je, čuti, dok se prodaje, dobro je. Jel imam evo da još nešto prodam, mogu njega da prodam, brate, ali ne košta puno. Njemu je skočila cena, Diazu je skočila cena, ali Diaz je moj čovjek iz Liverpoola, njega nema smisla prodavati, mislim. Aj, prodat ću njega, iako ni na njemu ne mogu da zaradim ništa, realno. Brate, koliko je ovaj market užasan, brate, koliko sve ovo, nema pojma, meni je sve užasno i... Hoću Hadžiku da ubacim u prvu postavu i to je to. To je to za ovaj klip, glave boli, nije mi do života, a ne do snimanja, ali čisto ajde, mora da ide content, razumeš? Što se ja stalno žalim, brate, u klipovima, brate, ne mnogo se žalim, brate, ono. Hadžiku bi ja čak i povećao, ma neću, Hadži, nek ostane 89, da ga rank upuje na 90, a? Ima da grmi Hadžika, brat moj. Ništa njega... Odegarda hoću prodam, Odegarda imam još neku ekipu, tako da... Prodam brata Odegarda i zaradim neke, pa imam ovdje 5 timova, bre, šta je ovo čovječe, bre, 67 timova imam, ovdje ga imam, brate moji, Hadžika će da uđe, Hadžika je sranje, ali ajde, Hadžika će da uđe.
Moram ja napraviti neki brutalan icon team, nešto da skontam, imam dosta icon kartica tamo vamo. Moram napraviti neki ozbiljan content, mora biti neki draft, draft pod hitno i tačno znam koji ću draft da snimim, neki dan ću ga snimiti ako budem stigo. To je to. Sam otvorio, mislim da nisam otvorio sve, da imam još nešto da otvorim, ali sam zaboravio, znači, njega! Njega da otvori. Isto uzet ću Rubena Neves, sajde, vedete, nebitno je totalno. Ruben Neves, najbolja nagrada ikada. Šteta što ne može se proda, to je to. Jel imam još nešto, mislim da nemam ništa pametno. Da, to je to, eto. Story, ne znam šta imam u storiju, nevjerojatno ništa, vedete, ono. Nisam nešto on igrao, ni tamo vama, tako da... Nema ni ovdje neki PK i to ću otvoriti sve ono odjednom, tako da vjerojatno ništa neću dobiti, ok. To je to, vidimo se ljudi moji u sljedećem klipu. Vidi ovo, vidi, znači sad je 2 ujutru, sveće da je 5. Dobio sam 84-ku, čekaj ono 84-ku da prodam, brate, vredi neke pare, bre, alo. Alo, gdje je ona 84-ka, ti sine, vrediš neki cash, brate. Realno, vredi, brate, ako se bude prodao, neće prodati nikada, ali dobio sam sad još jednog, ali ne znam je li možda se proda. Nije bitno, to je to ljudi za ovaj klip. Hvala što se gledali ovaj klip, doviđenja, prijetno, danas je baš bio dosadan klip. Vidimo se u sljedeći klip, bit će bolje.